Jeste li se pripremili za grejnu sezonu ove godine? Jesam. Na što ćete se grejati? Na drva. Jeste ih već nabavili i po koje cene? Sve, po 5.000 dinara u aprilu. Je li to skupo ili nije? A, skupo je, kako nije skupo. Skupo je, ali jeftinije nema. Ja nemam para. Na što ćete se onda grejati? Polno čega stigne. Na drva. Jeste nabavili već drva i po kojoj ceni? A, po ceni to ne znam. To suprug vodi brigu o tome, ne znam cenu. Je li to najjeftiniji vid grejanja? Pa ja mislim da jeste. Grijemo se na drva. Na drva. Drva, to je sad najjeftinije kod nas. A im smetneš plin, drva, struje, gorivo, to je sve isto. Je li tako? Ali plin je plin. Ona drva s drva. Drva nema, nešto sveća stala. Jedino na ugalj, čokove, nešto će biti. Skup ugalj? Pa, svake godine sve skup. Zima nas košta dosta. Verovatno na drva. Kako se grijat na drva? Jesu drva najjeftinija ove zime? Pa, kako, za koga? Kako ko nađe? Je li vam ugalj skup? Pa, skup. Neću ja da uđem ugalj. Pa grijemo se koji dosad na struju. Termopeć. Za sad smo zadovoljni. Jeste malo skupio, ali čisto. Ja imam klimu. I s obzirom da sam sam, možda nađem kakvu damu da me malo još grije, ali klima je dovoljna. Na drva. Jeste ih već nabavili po koje ceni? Jesmo, 5.200. Na drva. Na drva. Jesu skupa? Ponok, šta ja znam. Po koje ceni ste vi nabavili? Ja sam nabavio po 3.800 i sa prevozom, 600 dinara sa prevozom, to je znači 4.400. Na čvrsto gorivo. Jeste nabavili već ugalj? Jesam. Je li skup? Pa jeste, ali šta da radimo, moramo na nešto. Koji ste ugalj nabavili i po kojoj ceni? Drva sam kupila. Pošto su? 5.500. Ložim ugalj, drva.